Gde? Da, opet idemo na ulice Beograda, naš Vukašin Katić pokušava, prolazi. Vidim, Vukašine, da voziš, sad samo ne znam kuda. Kakva je situacija na autokomandi? Čitamo ovde da je stala. Je li stala stvarno autokomanda? Je li desno dole ili... Pa bila je stala i bez kiše pre neki dan. Kolege, dobro jutro još jednom. Evo, od našeg prethodnog uključenja koje smo završili oko 8.20, tada smo bili na autokomandi, stigli smo do ovde kliničkog centra, zaista se mili kroz Beograd, naročito ovde kroz centar grada. Mogu reći da je situacija malo bolje što se makar tiče padavina, da se malo kiša smirila, ali eto, pratili smo situaciju i na drugim deonicama. Autokomanda je prohodna, to je ono najvažnije da odgovorim na vaše pitanje s početka, ali vidimo da je autoput nije prohodan, to jest samo leva traka uz bankinu i sa jedne i sa druge strane je prohodna, to je ono što nam javljaju gledaoci. Poplave su i kod Vojno-medicinske akademije i na Trošarini. Kažu gledaoci da je slična situacija i kod arhitektonske škole, takođe poplave ima i na Karaburmi, u naselju braće Jerković, i videli smo da je poplavljen i Mostar. Mi smo pokušali da dođemo do sajma kako bismo videli kakva je trenutno tamo situacija, međutim, kao što naši gledalci mogu vidjeti i u ovom trenutku, mi smo na ovom semaforu tačno pre ulice Kneza Miloša. Potpuni kolaps je u saobraćaju. Vidimo ovde veliku kolonu vozila koja ide i iz Resavske. Gužba je počela da se stvara i na Slaviji, samim tim što ne ide gradski prevoz, a tramvaji su zaustavljeni. Takođe, javili su na gledalci i da su tramvaji stali i u bulevaru Kralja Aleksandra u neposrednoj blizini Kluza, tako da gledalci, eto, koji budu išli linijama koje tu da se obraćaju, ako se ne varam, tu da idu 7, 12, 11 i još neko, ako sam još neku zaboravio, imajte to u vidu, naoružajte se strpljenjem. Evo, spuštamo se ka ulici Kneza Miloša, ostaćemo još samo nekih, još malo u programu kako bismo mogli da vidimo šta se dešava sa ulicom Kneza Miloša. Koliko odavde mogu da vidim, Kneza Miloša je prohodna i u jednom i u drugom smeru, to je za sada. Evo, sad ćemo probati da se približimo što bliže. Da, prohodna je u ovom trenutku ulica Kneza Miloša, ali eto, da ponovimo još jednom, autoput nije prohodan, to jest samo leva traka, i to uz bankinu. Kažu gledalci koji nam javljaju da je jedno sigurno 30-40 cm vode, tako da sigurno je ista takva onda situacija i na isključenju sa autokomande na put, ali i kod Franche de Perea, tako da molimo vozače da imaju to u vidu, da prate situaciju kako ne bi došlo do toga da se zaglave. Svakako su tu i nadležne ekipe policije koje deonice koje mogu biti potencijalno rizične zatvaraju. Ostajemo svakako mi dalje u saobraćaju, ukoliko bude potrebe i ako budemo imali neke nove informacije, svakako ćemo se uključivati i u nastavku programa. Deja Sarapa. Hvala ti, Vukašine, na ovim informacijama. Sada ćemo čuti